Prelijepo. Evo vidimo otok Brač. Ovo je dole, to sam ja. Kreter koji je poneo bicikl na more sa sobom. Vidite moj skotić. Moj skotić, dobro sam prošao sam već sada lagano 7 km po jebenim dalmatinskim brdima. Ovdje je fakat šugavo. Mislim šugavo, jebena brda, prelijepo je, što se mora priznat, ali materi jebe ko radi ceste gore dole. Pička i materina. Umro sam, naravno nisam kupio vodu, jedno čekam da stignem do Brela. Znači do Brela, sinoć smo lagano bili u Baškoj na Klopici i bilo je jebeno. Evo ga ovako, vidite ljudi, ovo je more. Sinke će se baciti malo prije. Jest da mrzim ovaj kupanje. Mislim, kupanje kao u fucking moru, slanom vodi. Volim kupanje, volim se tuširat, ne? Jao, ako me neki Čeh ne pokupi, bit će sve u redu, ne? Vidite, imamo malo ovako samo tu uz cestu za vozit se. I to je to. Ostalo je sve, vidite, mogla bi kišica. Ako bude sreće, još će mi kiše povrat kad se budem vraćati nazad. Hebeno. Ali sve u sebu i loše.